čuli smo 105 imena, ali to nisu samo imena, to su životi, to su kolege, to su ljudi. Neki od njih ste i lično poznavali. Da, kolegu Vladu Žugića, jako dobar prijatelj. Ako bacite pogled tamo preko puta, imate slike poginulih na Košarama. Nas je isto toliko. Kao da smo bili na Košarama. Naših slika nema. Naših imena nema u državnim medijima. Mi ne postojimo. Nas nema. A zato smo i došli ovde da se podsjetimo tih ljudi. Naših prijatelja, naših roditelja, naših komšija, naših lekara koji su nas lečili, koji su vodili računa o nama. Mi kao pokret danas nismo ništa radili, nismo govorili, nismo nastupali, mi smo samo dali podršku za sve naše ljude. To je to. Čujemo neku ličnu uspomenu, nešto po čemu ćete pamtiti, eto, da li kolegu Žugića, da li nekog od drugih? Pamtiću ga, naravno, po svemu dobrom što mi je učinio. Je bio jedan od mojih najboljih prijatelja, moj brat. Ja se sjećam svojih kratkih nogu kad sam išao na sahranu. Sve su bile kraći i kraći. I sjećam se šta sam slušao na svojim ušima dok sam išao ka toj sahrani. Koju pesmu filma i šta sam hteo da mu kažem. Na ovom lepom danu, na ovom suncu danas, ja se pozdravljam i sa njim. Šta ste hteli da mu kažete? Koju pesmu? To ti nikad neću reći. To je samo između mene i njega.